Narednu školsku godinu u tehničkoj školi u tri područja rada, elektronici, mašinstvu i saobraćaju, upisuje 180 učenika. Direktor škole Milan Božić kaže da je škola odlično opremljena i sa učenicima radi stručni kadar. Opremljenost je izuzetna. Znači, mi smo ušli u program modernizacije škola, dobili smo 800 metara novog prostora i modernizovanog, dobili smo lift, dobili smo rampu, tako da je naša škola pristupačna u tom fizičkom pogledu. Uredili smo nov sajt preko elektronske platforme, je i deci sav materijal pristupačan. Znači, dosta toga smo uredili na pristupačnosti škole. Što se tiče kadra, kadar je izuzetno dobar i uigran, u pitanju je 15 elektroinženjera, 13 mašinskih, 4 saobraćajna. Mi, recimo, smer IT imamo 6 godina, pre toga je bio smer elektrotehničar računara od 2002. godine, tako da je to vrlo jedna uigrana ekipa gde je svako od profesora specializirao određenu oblast i nema nikakvih problema. Također profesori prolaze obuke iz pedagogije i psihologije i mi jako vodimo računa da taj odnos učenik-profesor bude na visokom nivou. Božić kaže da je dan otvorenih vrata odlična prilika za buduće srednjoškolci i njihove roditelje da se upoznaju sa smerovima, programom rada, opremom i razgovaraju sa profesorima. Informacija se nalazi i na sajtu škole za koji Božić kaže da je prilagođen da učenici uče i rade vežbe iz pojedinih predmeta. Prva stvar je, što bih hteo da istaknem, da učenici tehničke škole ne uče na pamet. Takođe, njima se ne diktira na času. Znači, čas služi da se razvija logika i da oni što bolje shvate materiju. A taj materijal njih čeka kući i njima štedi vreme. Druga stvar je što može da profesor organizuje predavanje preko interneta, video chat, i da se obrati učenicima. Znači, on može da drži sekciju, može da drži dopunsku, dodatnu nastavu, može da se obrati detetu koje je fizički nije u stanju da dolazi u školu, kada je u pitanju, recimo, IOP-1 ima zdravstvene probleme, može da drži konsultativnu nastavu. Deca međusobno imaju forum gde mogu da razmenjuju svoje iskustva, zajedno rešavaju zadatke. Znači, to je jedna platforma koja znatno podiže kvalitet nastave. Dan otvorenih vrata u tehničkoj školi biće u petak i ponedeljak od 14 i u subotu od 11 časova. Zainteresovani učenici 8. razreda i njihovi roditelji mogu dobiti sve informacije koje će im pomoći da donesu odluku o izboru smera.